1943. u Jajcu na drugom zasjedanju AVNOJ-a formirana je Jugoslavija. Tim povodom dan 29. novembar dugo godina je obeležavan, proslavljan kao Dan Republike. Pre izvesnog vremena to je ukinuto i danas je on običan dan kao da se ništa nije desilo u prošlosti. Međutim, oni koji neguju te tradicije, a to su pre svega komunisti, taj dan evo i danas obeležavaju 29. novembar. Tim povodom imamo goste u studiju sa kojima ćemo upravo porazgovarati na temu 29. novembra kao povod, a šta je to sve donelo ove promjene u našim životima, naravno i to će biti tema kako se živi, kako se živjelo nekada, kako se živi danas. Očigledno postoje tu razna mišljenja i naravno ne samo kod nas, nego i u drugim mestima, recimo i u komšiluku u Mađarskoj, pa ćemo i to dotaći, zato jer imamo gosta iz Mađarske također ovdje. I da predstavim i goste, zapravo da krenem od gosta iz Mađarske, to je drug, mogu da kažem tako, jel tako, Đula Türmer, predsjednik komunističke i radničke partije Mađarske, Magyar Kommunista és Munkáspárt elnöke. Zatim drug Svetozar Markanović, predsjednik komunista Srbije, i kao domaćin Mikloš Nađolajoš, predsjednik subotičkih komunista. Član komiteta, gradskog komiteta. Pa mogu reći onda drugovi dobrodošli u emisiju. Hvala. I evo da čujemo najpre od domaćina kako obeležavate današnji dan. Pa mi već tradicionalno, naročito od sredine 90. godina obeležavamo 29. novembar i mogu vam reći da tu ćemo se malo zadržati na istoriji. Znači, kao što si rekao, to je bilo veoma važno da je socijalistička samoupravna Jugoslavija rođena u narodno-oslobodilačkoj borbi, u borbi svih nacionalnih zajednica u Jugoslaviji. To samo nama poručuje da uvek treba imati jednu viziju, uvek treba unaprijed gledati, i druga stvar da uvek treba imati neki cilj za šta se boriti. Znači, postavljeni su ti temelji naše zemlje. Znači, mi ćemo danas obeležavati 29. novembar i smatramo i narednih godina, prvenstveno zbog vrednosti Titove Jugoslavije, jer smatramo da su, koje su bile i civilizacijske, jer smatramo da su mnoge vrednosti devastirane, uništene i tako dalje. Prvenstveno, mi ćemo danas upozoriti da je veoma slična socijalna ekonomska situacija kod 1933. godine, kada je fašizam bio podcenjen i svi su govorili da ne može nacionalni socijalizam da dođe na vlast. Znači, mi smatramo da moramo tu vrednost, kako smo zvali bratstvo jedinstvo, danas ga zovemo život zajedno, negovati i samo zajedno u Subotici možemo iz ove krize proizaći. Znači, nemojmo dozvoliti da nas neke nacionalističke elite dele, da nas getoiziraju i da unište taj naš subotički život, da tako kažem, zajedno. Druga stvar, to je antifašizam. Znači, mi smatramo da taj deo polaganja cvijeća, odavanje pošte žrtvama je samo jedan značajan deo toga. Znači, van toga mi moramo, znači, suprotstaviti se danas svim nacionalizmima, pojavama neonacističkih organizacija koje deluju i na našim prostorima, počevši od pokreta 64 županije, zatim određene radikalne tendencije koje se javljaju i u Srbiji i u Subotici. Zatim da se suprotstavimo falsifikovanju istorije u školama, znači prvenstveno kad se radi o mladim ljudima, da ih vaspitavamo i obrazujemo u duhu antifašizma. Treća stvar, i mislim da je problem svih problema i da je najznačajniji u Subotici. U socijalizmu isto bilo nezaposlenih, ali nije ovolikom broju, nije ovolika situacija bila kao što mnogi ljudi kažu, i slogan našeg današnje svečane akademije, živjeli smo nekada kao ljudi, možemo i sutra. Znači, u tom smislu mislimo da ovo što gradska vlast radi od početka ove godine, otvaranje novih pogona, određene investicije i privlačenje strane investicije, da je to dobra stvar. Problem je da se to nije desilo proteklih 20 godina.
Znači, po nama gradske vlasti u proteklih 20 godina do početka 2011. godine su pustile i u Subotici se desila jedna deindustrializacija, mnoge fabrike su uništene i danas imamo preko 21 nezaposlenih, iako službeno tvrde da je taj broj manji, ali mi tom broju ne verujemo, znači to je oko 10.500, neka gradska popisna komisija objavi, jer u popisu stanovništva bilo je kako je stanje u porodici, ko je penzioner i ko je nezaposleni, tako da. Znači mi mislimo da realni deo privrede, da vam kažem sa 3 primjera, kad se radi o Severu, kad se radi o agrokombinatu, kad se radi o Azotari, kad se radi još jednom broju preduzeća koja su tržišno kredibilna, danas kako na domaćem i inostranom tržištu, mislimo da i gradska vlast i prvenstveno državni organi Srbije, neshvatljivo je da kad mi kažemo i ukazujemo da su tu i tu učinjena krivična dela, nezakonitosti i tako dalje, da se te određene privatizacije, na primjer privatizacija Severa se ne poništava, to je za nas neshvatljivo, to je jednostavno zatvaraju se oči pred korupcijom, pred kriminalom u toku privatizacije. Iako je do sada u Srbiji poništeno oko 25% privatizacija, znači mi zalažemo se da se te vrednosti, da čovjek ima posla, jer pazite, nezaposlen čovjek nije slobodan čovjek. Za njega nema demokratija, za njega, znači osnovno ljudsko pravo na rad nije ostvareno, kako da on razmišlja o porodici, o braku, o deci i tako dalje. Znači, prvenstveno mislimo da su tu ogromni problemi i onda nije ni čudo da ako nema perspektive i tako dalje, da 25% mladih želi da ide napolje, želi da ide u inostranstvo. I danas ovdje, pošto su ovdje prijatelji naši i drugovi, mi smo iskoristili današnji dan i da tako kažem da uveličamo na osnovu njihove posjete, znači dosadašnju saradnju između Radničke partije i Komunista Subotice koja je postojala i postoji dan danas između drugova sa Segedinom i Subotice, mi želimo da dignemo na jedan viši nivo i zato su danas tu naši gosti, predsjednici obeju partije, znači Radničke partije Mađarske i Komunista Srbije, da tu saradnju dižemo na jedan viši nivo, da tu uključimo veći broj opština, gradova i tako dalje i najviši naši organi partija se uključuje u ovu saradnju i o tome će sigurno govoriti i naši drugovi i naši gosti. Da, moram da kažem da drug Türmer jako dobro razume srpski jezik, čak što više i govori ga, ali čini mi se da će vam biti lakše mađarski da govorite, a mi ćemo prevoditi onda tu ste kao gost u Subotici, gost komunista. Kako vidite ovu saradnyu u budućnosti, zajedniczki rad, recimo? Tisztelettel köszöntöm én is a szabadkai televízió nézőket és az itt élő embereket, magyarokat, szerveket és mindenkit. Sa poštovanjem pozdravljam sve građane Subotice i gledalce ove televizije. Meg kell mondanom, hogy nagy örömmel jöttem és örömmel veszek részt ezen az ünnepen. Veoma rado sam došao i sa radošću učestvujem na ovoj svečanosti koja će biti danas. Ja, amikor én gyerek voltam, akkor számunkra Jugoszlávia valami megfoghatatlanul szépet és jót jelentett. Kad sam bio dete, ono što sam znao o Jugoslaviji za nas je predstavljalo nešto veoma lepo, nešto za nas nedostižno. És azt látom, hogy ma is Szerbiában nagyon sok ember szívesen emlékezik vissza a népek együttélésének erre a formájára. I vidim da se veoma velik broj ljudi u Srbiji i dan danas se seća tog zajedničkog života nekadašnjeg. Ugye mi olyan társadalomban szeretnénk élni, ahol nem a pénzről szól minden, hanem az emberekről. Mi bi htjeli da živimo u jednom takvom društvu da nije u fokusu samo pare, nego prvenstveno život ljudi. Hát sajnos ma Magyarországon és általában Európában minden a pénzről szól. Nažalost, danas cijela priča ili mnoge priče i u Mađarskoj i Evropskoj uniji govori se samo o novcima, o profitu. A nagy változások ellenére azért vannak munkások, dolgozó emberek Szerbiában és Magyarországon is. I nasuprot velikih promjena ima radnih ljudi i u Mađarskoj i u Srbiji. És sokszor ugyanazoknál a külföldi cégeknél dolgoznak a magyar és a szerb dolgozók. I često ti naši radnici i u Mađarskoj i u Srbiji radi kod istih firmi iz inostranstva. Az ember átjön a határon, és ugyanannál a benzinkútnál tölti meg drága benzinnel a kocsiját, mint Magyarországon. Čovjek pređe granicu i kod iste pumpe toči veoma skupo gorivo kao što i u Mađarskoj. Ugye a szerb kormány be akar lépni az Európai Unióba, a magyarok már beléptek.
Vlada Srbije želi da uđe u Evropsku uniju, Mađarska je već unutra. Koszovóban vannak magyar katonák. U Kosovu su mađarski vojnici. Egy szóval nagyon sok a közös tennivaló. Znači, veoma je puno zajedničkog posla, zajedničkih zadataka. És azt gondoltuk, hogy nem csak a kormányok, nem csak a parlamenti pártok ügye a népek közötti kapcsolatok építése, hanem a miénk is. I mi mislimo da je izgradnja veze i komunikacije među narodima nije samo zadatak vlada i parlamentarnih partija, nego itekako i naš zadatak, naša obaveza. Ma a baloldali pártok együttműködése még hiányzik a szerb-magyar kapcsolatokból. Mi azért jöttünk, hogy ezt helyreállítsuk. Danas je na jako niskom stepenu ili nema uopšte saradnje među partijama levice između Srbije i Mađarske. Mi smo došli da ovo promenimo. Mi örülünk, hogy itt lehetünk, és én személy szerint is örülök ennek. Mi se radujemo što smo ovdje i ja i lično se radujem što sam tu. A 90-es években a Magyar Kommunista Munkáspárt volt az egyetlen párt Magyarországon, amely ellenezte a Jugoszlávia elleni blokádot és a háborút. Zato što početkom 90. godina Radnička partija Mađarske je bila jedina partija koja je bila protiv rata i koja je bila protiv sankcija koje su uvedene prema Jugoslaviji. Hál' Istennek ma háború nincsen. Hvala Bogu, danas rata nema. De azért Koszovó sorsa rendezetlen. Ali je stanje i sudbina Kosova nerešena. És hát, ahogy elnézem, se a szerb, se a magyar dolgozók nem élnek jobban, mint néhány évtizeddel ezelőtt. I kao što vidim, nažalost, vidim da ni radnici u Srbiji, ni radnici u Mađarskoj ne žive bolje kao što je to bilo pre 15-20 godina. Ezért szeretne a Munkáspárt ismét megjelenni a szerb politikai arénában. Zato bi Mađarska radnička partija voljela da se pojavi na srpskoj političkoj sceni. Szabadka számunkra mindig egy kiinduló pont volt. Za nas je Subotica uvek je bila jedna odskočna daska, polazna. Ezért ma magasabb szintre emeltük a szerb kommunistákkal az együttműködést. I danas smo sa ovim razgovorom u stvari dogovorili temelje da dižemo našu saradnju na jedan viši nivo. Köszönöm szépen, hvala lepo. Pa evo da pitamo i domaćina na neki način, druga Svetozara Markanovića, predsjednika komunista Srbije, je li tako? Današnji dan, 29. novembar je, evo, skrajnut, ne proslavlja se više. Međutim, sve je više ljudi od kojih se čuje da se nekada živelo pristojnije, pa čak i neki političari koji su na vlasti to potvrđuju i kažu. Da. Pa ja bih pre toga želeo da se zahvalim drugu Đuli Tirmeru, predsjedniku Komunističko-radničke partije Mađarske, koji je došao sa svojom delegacijom da uveliča današnji praznik. Jer ja upravo želim da kažem da 29. novembar, dan kada smo stvorili temelje te nekad najlepše države na svetu, Socijalističke federativne republike Jugoslavije, koja sada slavi 68. rođendan, da zaista simbolizuje jedno vreme za koje mi imamo milione živih svedoka koji evo 20 godina učestvuju, gledaju, doživljavaju taj sunovrat koji je ta naša najlepša država doživjela za proteklih 20 godina. Naravno, nisam ovdje da kukamo. I drug Đula i drug Mikloš su govorili o tome šta smo mi danas razgovarali i šta smo se dogovorili. Vreme u kome živimo prosto kaže da je imperativ. Danas je autentična komunističko-radnička levica potrebnija nego ikad. Zato što živimo u jednom vremenu u kome su sve vrednosti moralne, političke, društvene dovedene u pitanje. I mi moramo, meni je žao samo što ima dosta mladih ljudi koji nisu zapamtili period socijalizma, jeli? I nisam zato da mi danas kad govorimo o periodu SFRJ da redukujemo to na borbu samo na antifašizam, nego mi moramo da se setimo
da je ta socijalistička federativna republika Jugoslavija u svim oblastima života imala jedan sistem vrednosti, jedno dokazani život koji je zaista uvažavao čoveka. Ta samoupravna socijalistička republika Jugoslavija zaista je bila u mnogo čemu prosperitetna i mogla je služiti za primjer. Mi nemamo ambicija sad da kažemo eto mi ćemo oživjeti nekadašnju socijalističku federativnu republiku Jugoslaviju. Bilo je tu i grešaka, naravno, jer da nije bilo grešaka, ne bi Jugoslavija završila tako kako je završila. Znači, mi smo u obavezi da pokušamo i da uspemo da zajedničkim snagama u saradnji Komunističko-radnička partija Mađarske, komunisti Srbije i druge progresivne snage istinske levice pokušaju građanima da kažu šta je istina i o našoj neposrednoj prošlosti, o našoj nešto daljoj prošlosti i da reafirmišemo vrednosti kao što su bratstvo, jedinstvo, zajedništvo. Nije istina da ne možemo živjeti zajedno. Ima tu raznih parola koje su totalno besmislena. Na primjer, mogu u Bosni i Hercegovini neki nacionalisti, i srpski, i hrvatski, i muslimanski, odnosno bošnjački, kažu mogu Srbi, Hrvati i muslimani u Bosni živjeti zajedno, ali nikako u zajedničkoj državi Jugoslaviji, na primjer. To je jedna parola koja ne bi trebalo da bude prihvaćena. Ali ja se vraćam na to da čestitam građanima Subotice koji dominantno pozitivno cene period SFRJ, čestitam praznik 29. novembar, da te vrednosti imaju perspektivu, da one nisu za sva vremena nestale i da mi imamo jako mnogo da učimo iz perioda u kome smo živeli. I ponavljam, treba samo mladim ljudima na neki način njih mobilisati da uđu u borbu za to humanije i pravednije društvo koje smo mi 45 godina sa uspehom gradili u sve greške kojih je bilo, pa smo onda prekinuti. Znači, imali smo mi i mangupa u našim redovima koji su radili naopako. Znači, moramo izvući pouke iz svega toga i ja mislim da nije sve izgubljeno. Nije sve izgubljeno. Evo, to je ono što sam ja želeo da kažem i da još jedan put pozovem građane Subotice da na predstojećim izborima, lokalni izbori, mi ćemo komunisti Srbije učestvovati na lokalnim izborima u svim sredinama gde procenimo da imamo za to uslova, da možemo dobiti podršku građana. Ja pozivam građane Subotice da daju podršku komunistima Srbije u Subotici, jer je sasvim sigurno da mi komunisti imamo šta ponuditi, ne samo ponuditi kao rešenja u socijalnoj i ekonomskoj sferi i u drugim oblastima života, nego i primjerom i ponašanjem pokazati šta znači ta klasna solidarnost među ljudima. Evo, toliko. Hvala. Što se tiče levice, ona ima humane svoje ciljeve, međutim i u jednoj zemlji i u drugoj, dakle i u Mađarskoj i u Srbiji, levica je skrajnuta, ova komunistička levica, i nijedna nije parlamentarna stranka. Zašto je to tako? Izvolite, gospodine Türmer. Druže Türmer, izvinite. De valóban nehéz helyzetben van mind a két országban, és a Magyarországon is. Stvarno u teškoj situaciji obe zemlje, pa tako i u Mađarskoj. Hát ugye a mai világ nem a dolgozó emberről szól, a mai világ arról szól, hogy gazdagodjál szabadon. Današnji svijet nije o radnom čovjeku, nego govori o tome da bogati se slobodno. Az embereket félrevezetik, manipulálják. Manipuliše se sa ljudima, na krivo manipuliše se informacijama. Olyan választási törvény van Magyarországon érvényben, amin gyakorlatilag lehetetlenné teszi a kis pártoknak a bejutását a parlamentbe.
Na snazi je takav izborni zakon u Mađarskoj koji praktično omogućava da male partije uđu u parlament. De ezek nem jó dolgok, hiszen nagyon sok ember van, akinek vannak valóságos problémái és érdekei. Ovo nisu dobre stvari jer ima puno ljudi koji imaju svoje realne životne probleme, interese. Ezeknek is be kell kerülni a parlamentbe. I njihovi predstavnici i ti ljudi u stvari trebali bi da budu u parlamentu. Én meggyőződésem, hogy a baloldal és Magyarországon is erősödni fog. Moje ubeđenje je da će levica jačati u Mađarskoj. Ma Magyarország válságban van. Danas je Mađarska u krizi. És a válság egyik ok, hogy 10 millió emberből mondjuk 9 millió rosszul él. To znači da od 10 milijuna ljudi 9 milijuna ljudi loše živi. De ez a 9 millió ember fizeti az adónak a nagy részét. Ali ovi 9 milijuna ljudi plaća veliki deo poreza. Ha megemelik a benzinárát, akkor mi szenvedjük el. Ako se digne cena benzina, onda mi trpimo. Mi azt mondjuk, hogy kérem szépen a gazdagokat is meg kell adóztatni, fizessenek a külföldiek is. Mi trudimo znači da i bogati ljudi, a i stranci neka plaćaju poreze. Küldjük haza a rengeteg külföldi bevásárló központot, szerezzük vissza a magyar mezőgazdaságot. Mi kažemo da treba poslati kući velike strane, vlasnike velikih stranih megamarketa, jer na taj način dobili bi nazad mađarsku poljoprivredu. Ma Magyarországon hiányzik 1 millió munkahely. Danas u Mađarskoj fali 1 milion radnih mesta. És ezt nem lehet csak a Mercedes gyárba helyreállítani, az néhány ezer embert jelent. Jer ovo ne možemo riješiti samo na taj način da se stvori preduzeće Mercedes, jer to je samo par hiljada ljudi. Ehhez kell a magyar mezőgazdaságot megszerezni, visszaszerezni. Znači, zato treba ponovo revitalizovati i ponovo vratiti u vlasništvo mađarsku poljoprivredu. És én hiszem, hogy a munkáspárt ereje nőni fog, mert nekünk jó a receptünk. I mislimo da će na taj način i na svojim ciljevima Mađarska radnička partija jačati, jer mi imamo dobar program. És az emberek ezt kezdik érteni. I ljudi počinju to da shvataju u Mađarskoj. Kad je kod nas situacija